Será que ljubitelji ljubitelj muzike i pre svega solo pesme, imam da što ćeva zaista dva velika umetnika, Evgeniju i Natašu, a inače pesme koje ćete slušati večeras, one su napisane znači u jednom periodu, sad ne smijem da kažem, 50 godina. Znači od 71. kad je nastala pesme Stevana Radičkovića, koje sam prvo komponovao, pa do sad neki dan kada sam zbog programa koji je trebalo biti malo kraći, stavio jednu vokalizu, a vokaliza je u stvari drugi stav moje sonate za horne. Tako da će Evgenija pevati vokalizu, u stvari to je melodija horne, a vidjet ćete kako to neko prija izađu glasu. Tri pesme na stihove iz zbirke Kamena uz Pavanka Stevana Radičkovića. Suncu kraj je. Bili smo daleko, al najdalje ne. Kvasili se u moru, beli na vrh, o, svud. Jesmo li doneli nešto ili ostavili sve. Neko se vratio nasmešen, neko lud. Zajedno smo, a bili smo razdvojeni, svi. Da smo bliži ili dalji nego pre. U oku nam još pomalo zakasnelo zri zatajeni plamen lete. To je sve. Suncu kraj je. Leta više nema. Samo hude krpe, trošno meso, bedna kost, ni senke više nema da crta po tlu. Da li su svi tu? Ili još neko, ne? Ko će prvi ugasiti leto? Ko sme? Kuda vodi trulo lišće taj bakarni most? O, sjaje su samo vrata kraja. Taj muk, da nije zvuk bez kraja što svuda seže, pa neki mir sa krikom veže ili magleni duh sa mesom spaja. Taj krik, da nije vrh tišine što se ko usov u nas ruši ili neki bat u našoj duši kad bol se vine. O, miso, rije moj duh i kao smrtne gleda. Sve to što biva, da san nije zaspalog nečeg u sred leda, taj mrak, da nije bolest sjaja, o, sjaje su samo vrata kraja. U zimski sumrak. Kuda pobeći u ovaj dan? U gusti sneg, u pusti vrt, pasti u meki bolesni san kao na smet pod led, u smrt? Kuda pobeći sa ovog dna? Visoko negde, još dublje, gde? Evo već teške ruke sna pribijaju te kocem za tle. Kuda pobeći u ovaj čas, kristalno prazan, slep i čist? O, gde su vrata? Gde je spas? To toneš već u tupi san. Srce tek šuška ko suvi list. Zar nikud pobeći u ovaj dan? Thank you.
Sučim s jutra pred Miloša, na stihove Vjere Vukšić-Vitošević. Oluja nebo od magla čisti, ustala se li oblaci u nama. Htjeli bi kapci ljudskih jezera utonut u zrake sveviđenja. Postiđeni dani bi da se sruše, u čiji ambis, u koje slutnje. Zvekeću prazna zvona, usukuju se nestasiti, prolajavaju opsećeni, prokapavaju jutra na vrelu potkov života. Muče nas grane u cviležu trava, moja poharana polja u trpežu kopita. Robuju godine naše nekim dobima prezrenja, umorni od stida, sačuvasmo li išta. Sučim s jutra pred Miloša. Narcisa, muški san, na stihove Ane Moralić.
Svilobedri njiha između senke i ženke. Mrena, mrenja, prag tame siše, o stenje biserno boleće. Mirom odmeren zamire zamor larva lakog laganja. Između vida i stida, čime rane vidaš? Ljubavni lišaj paučina mesečarskog ranjava nesvanulo noć načeta. Jedva čujna, plesan čulna da omraži obnaženu rastvarenja slast. Naopaka senko mraka, o nestvarna, o nostrana, o prostrana, dnevi strana. Thank you.
Sans espoir, bez nade. À l'ombre d'un arbre, le corps aspire, sans bruit, l'air de la sombre nuit. Pod senovitim stablom, telo bešumno udiše, vazduh te tarne noći. L'air frais, le corps est très lourd pour faire un pas, sans espoir. Le pas, il n'y a pas de retour, il n'y a pas de retour, il n'y a pas de retour. Svež vazduh, a telo teško i za jedan korak preteško, za korak bez nade. Povratka nema, povratka nema. Retour au premier coin, l'âme est déjà trop vide, la tâche rien ne la guide vers un nouveau matin. Povratak pribežištu prvom, duša je odveć prazna, a težnju ništa ne vodi ka nekom novom jutru. A l'ombre d'un arbre, le corps aspire sans bruit, l'air de la sombre nuit. Pod senovitim stablom, telo bešumno udiše vazduh te tamne noći. Thank you.
Pet pesama za sopran, flautu i klavir na stihove iz zbirke Vedrina vetra Milane Piletić. Šetnja. Tri crne tačke u noći beloj, s nešto vune od starog toplog snega. Senka poljupca umiruće zime, duge zvezde zaspale u nama. Poeziji. Opet si iskrsla predamnom, kao Euridika, ali budi vernija. Ako se vratiš u svoje vrtove, ugasnuće vrt moga srca. Iznutra. Za suncem na ostrvo idem da sanjam i otvaram oči. Rovinjska noć. Mirna voda sanja. Daleka svetla mi zaspala u očima. Zrikavci su jedina stvarnost. Sa mog visokog prozora vidim kako sanjivo promiču vekovi drhtavom svetlom stazom u sablasnoj vodi. Ustati. Ustati i osetiti more. Upiti čežnjivi miris budućeg, bolno znanog, a ipak neuhvatljivog. Tražiti ga kroz otškrenute dveri tajne, nesputane od uspavanog kerbera što se smeška zvezdama obasjanom lepotom vode. Zadržati sreću što se pomalja kroz trenutak stvarnog sna koji pripada samo meni i usamljenom čoveku na obali zagledanom u more. Bulka. Jednom, kad zaigram, da li će to biti san, na buri, u vetru, na dnu iluzija ili na kapiji tek otkrivenog raja? Ko zna šta ću da igram i kako ću da prizovem i odagnam talase i munje i smeh jednog cveta usnulog u krvi.
Jednom kad zaigram, da li će to biti san? Na buri, u vetru, na dnu iluzija ili na kapiji tek otkrivenog raja? Ko zna šta ću da igram i kako ću da prizovem i odagnam talase i munje i smeh jednog cveta usnulog u krvi leta? Pošto nemam programa. Znači, ove tri pesme, prva je bila Narcisa muški san od Ane Morović. Ana Morović je prevodila sa francuskog jezika i prevela mnogo knjiga, a piše i poeziju. Ova posljednja, Vedrina vetra, to je prevodila sa italijanskog jezika Milana, ona je doktor Milana Piletić. To je isto nagrada Miloš Đurić. Obe su imale nagrade Miloš Đurić. A inače, Has Grafon na francuskom što je bilo, to je inače moj prijatelj iz Beča, koji je tako čovjek koji piše poeziju, crta i igra u mnogim filmovima, u Minhenu, u nekim kriminalističkim serijama i tako jedan opšte, kako bih rekao, čovjek koga zanima opšte umetnost cela, mislim. To tako da znate da, a ova posljednja pesma je znači pevana na italijanskom jeziku, je preveo Majdeva Subljaša, a inače on je preveo moju operu, a hoću da kažem, znači, čitano je na srpskom, ali je pesma, eto, ispala na italijanskom.